semifredosan u telom sastojci potrebno je 3 žumanceta 1 jaje 150 g šećera 2 kesice, vanilin šećera 500 ml slatke pavlake po potrebi nutela, oko 200 g. Priprema slatku pavlaku, umutiti mikserom u čvrst šlag. U zasebnoj činiji umutiti jaje, žumanca, šećer i vanilin šećer i staviti na paru da se kuva. Mutiti mikserom 10 minuta skloniti sa vatre, dodati u posudu sa umućenom slatkom pavlakom i izmešati špatulom kako bi se svi sastojci sjedinili. Kalup obložiti providnom prijanjajućom folijom i rasporediti polovinu pripremljene smese. Po sredini rasporediti omekšalo nutelu preko rasporediti ostatak smese. Poravnati, pa varjačom izmešati levo desno dužinom celog kalupa. Ponovo poravnati, prekriti providnom prijanjajućom folijom i ostaviti u zamrzivač na par sati, dok se ne zaledi. Kalup izvaditi iz zamrzivača, ukloniti foliju, tortu izručiti na tacnu te ukloniti foliju kojom je bio obložen kalup. Dekorisati omekšalom nutelom, za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.